Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli na kanal MBS Info. Moje ime je Bojan. Naš današnji gost u emisiji je Milan Nikolić iz Zadra. Ponovo. Pisac. Pisac i putnik kroz vreme. Putnik kroz vreme? Da, tako bi najbolje sebe opisao. Hajde da vidimo kako je to putovanje bilo. Krenuo. Milan, rekao si putnik kroz vreme. Kako to misliš? Gde si to putovao kroz vreme? Putnik kroz vreme, pa ja sam to negde objašnjavao da je vreme u nama. Imam tu jednu zanimljivu priču. Šta god radili, šta god mislili, šta je to vreme, to je vreme nešto kao oscilacija, vibracija, šta nam šalje majka zemlja i otac nebo. I u suštini, kada se opustimo, mi shvatimo da jednostavno vreme protiče kroz nas i mi smo sami po sebi vreme. A sad šta znači put kroz vreme? Pa kada sam radio na tom svom istraživanju i objavljujući sve te knjige, naravno sam morao mnogo toga da čitam, shvatio sam da jednostavno mogu da izračunam neke matrice ovoga sveta, kako to funkcioniše svet, mogu da izračunam svoje putovanje, neke svoje duše. I onda kada shvatim kako to radi, kako to funkcioniše, kako božanska volja se objedinjuje kroz sve nas, samog mene lično, onda eto, sebe vidim kao jednog posmatrača u svemu tome i onda mogu da kažem putnik kroz vreme. Jednostavno, vreme je u nama i šta god gde god se ja kretao, vreme ide sa mnom. Ja sam mislio sad ćeš da kažeš da imaš vremensku mašinu, ali... Šteta, možda bi to bilo zanimljivo. Možda ne bi bilo zanimljivo, ali voleo bi da je. A da li misliš da možda negde postoji ta vremenska mašina? Da li si razmišljao nekada o tome? Pa, evo recimo zanimljivost. Vremenska mašina možda ne postoji na taj način kako je ljudi zamišljaju. Možda postoji na tom kvantnom, u kvantnoj fizici. Nedavno sam pričao sa jednim našim poznatim pilotom koji je radio nešto sa Rusima i bio je jedan gospodin koji je radio na telepatiji sa Rusima. I onda telepatska razmišljena i ostalo. I onda je on ispitivao tog pilota kako radite, šta radite i bio je prosto iznenađen jer Rusi su daleko otišli u svemu tome. I evo recimo jedna informacija, kada ruski vojni pilot ide na neki tajni zadatak i mora da budu svi instrumenti za komunikaciju isključeni, on ostavlja svoju pljuvačku u jednu posudu i na osnovu pljuvačke ruski naučnici mogu da vide kako je stanje tog pilota, da li je živ, da li je poginuo, da li je uzbuđen, da li je pod stresom, da li je miran, jednostavno preko te pljuvačke. Ako stane, znači mrtav je. To je kvantna fizika. A kako oni mogu da vide to? Pa to sada njih sve treba pitati, ne mene, ali u suštini to je kvanta fizika, čestica i talas. Kako jedan naš deo u bilo gde u univerzumu isto funkcioniš na istim poljima. A kaži mi, kad je već ta komunikacija, da li i komunikacija između muškarci i žene? A, ta komunikacija je posebna i to mnogo interese. Svi moji prijatelji koji me pitaju kako to pišeš u ženama, ti razumeš žene. Verujte mi ljudi, ne razumem ništa, samo se foliram, lažem. A ko će razumeti žene? A u suštini, mi smo dva različita univerzuma i ne možemo jedno bez drugog. Šta god pričali današnji ovi pametni ljudi, ja ih nazivam tako, što govore da žena može bez muškarca, muškarac može bez žene, pa vidim neke istopolne brakove i ostalo, to su čiste gluposti. Muškarac i žena su stvoreni da bi bili jedno, ali zato smo toliko udaljeni. Najbliže ono što imamo svojstva kao osobine su fizička sličnost. To je najbliže među muškarcima, a sve ostalo, ono unutrašnje je potpuno različite. Potpuno različite dva univerzuma koje treba da se spoje u jedno. To sam ja objašnjavao kroz žig vrelih kuse na duhovnoj erotskoj priči. Kako vođenjem ljubavi doći do produhovljenja. I velikom broju ljudi je bilo interesantno čuti o svemu tome, ali zaista je umetnost voditi ljubav. Umetnost je pričati za ženu. I ta priča sa ženom u stvari meni daje jednu spoznaju, daje mi jednu spoznaju da mogu da shvatim kako
kako funkcioniše taj ženski svet. Pa i kada sam pisao pesme kroz ženski princip, u stvari to je rad na samom tom duhovnom principu. Razumevajući žene, razumemo i to naše neko drugo ja, koje postoji u nama, taj ženski princip duhovnosti i ostalo. A tako isto i žene, kada razumeju muškarce, one dobijaju na snazi. Tu i sada nastaje taj problem u ovom današnjem vremenu, gde su žene postale mnogo jače od muškaraca i su upile muški princip toliko snažno da su postale jedinstvenije, kompletne ličnosti za razliku od muškaraca koji drže ono svoje mačo, ja ovo, ja ona, taj egoizam, taj ratnički nivo, a duhovnost su negde zapustili sa strane. Ta potreba za tim traganjem samo može da dođe kroz žene. Jer uvek sam govorio da znanje čoveku ili se daje od više sile kada zasluži, a uopšte znanje da bi čovjek dobio, on mora da se druži sa ljudima. I od ljudi dobijemo znanje. Evo, svi skupovi koji se održavaju, sva druženja koji se održavaju, sve promocije koji se održavaju. Ja nisam tamo da odem da predajem i prezentuju svoje knjige. Ja gledam sve te ljude i upijam od njih sve to što dolazi. Jednostavno, toliko toga možeš da naučiš na putovanjima, na druženjima, da to ne smemo da zaboravimo. Znači, muškarci, slušajte žene šta vam govore, žene, slušajte muškarce, a volite se onako čutljivo, nemojte baš svima da pričate o tom. Kakva to komunikacija treba da bude? Znači šta, da li da biramo reč ili to dolazi spontano ili kako to već ide? Pa dobro, naravno, iskustvo je iskustvo. Svačije iskustvo je posebno i zaista onako iz tih mojih spoznaja i saznanja iz iskustva. Sa ženama se posebno razgovara kada smo u društvu, a drugačije se razgovara kada smo nasamo. Sad će to neko pogrešno možda razumeti, ali zaista je tako. Žene ne beže od direktnog razgovora sa muškarcem. Znači, ono što vole žene kod muškaraca, ja mislim da je sloboda. Da muškarac ima slobodu, da. Da muškarac ima slobodu, da može da priđe ženi. Koliko sam čuo od ovih mojih dama s kojima se družim i ostalo, najviše što im smeta je kukavičluk kod muškaraca. A zašto je to danas tako? Pa sad bi ulazili u neku psihološku priču i ostalo. Znači, sa ženama treba direktno razgovarati i razgovarati sa džentlmenske pozicije, sa pozicije viteza, kako bih rekao. Znači, prema svakoj ženi se obraćajte lepim rečima, kulturnim rečima. Nije to da li će ona to saznati, ova druga ili ne znam, jednostavno to postoji vaš stil razgovora i tu nadgradnju vaše aure kako gradite jednostavno ono ostaje stalno iza vas. Jednostavno gradite se vi sami kroz svoje reči koje izgovarate, a posebno prema ženama. A reci mi sad kako je to kod homoseksualaca? Kako oni komunikaciju imaju? Ne znam. U tom pravcu, recimo. Ako već ovo sa muškarcim i ženom. Pa dobro, gledaj, ako ja sve govorim da je sve Božja volja, i ako postoje homoseksualci, to je Božja volja, ali možda će to biti ružna reč, ali pederi, da. Lezbejke, ja to ne priznajem. A homoseksualci je tako rođena. Ovo je stvoreno, ovo je napravljeno ovako u životu. Jer jednostavno vidim da je veliki broj ljudi ušao u taj gej lobby samo da bi bio popularan, da bi bio negde high na nekim visokim pozicijama, da bi dobio neki položaj. To se već druga piše zašto je to danas tako. Ali kakva je komunikacija između njih, iskreno ne znam, ali poznajem. Imam prijatelje koji su homoseksualci i zaista nemam nikakav problem da komuniciram sa njim na bilo kakvim ovim drugim osnovama. A znači, gej osobe, one imaju nekih privilegija što se tiče zapošljenja i tako dalje? Pa, mislim da je to javno poznato, nisam ja tu sad nešto otkrio Ameriku, to se vidi svuda. To je jedna populacija koja povlači drugu stranu sa sobom stalno i jednostavno ispomažu se mnogo bolje. Tako se barem mene čini, možda grešim, ali ne znam. Sad, zašto je to tako, to ima sasvim neke druge priče i osnovne, a to je upravo zbog ove degradacije cele civilizacije. I zaista ja mislim da sam, izvinjam se ljudima kada sam rekao da civilizacija zapadna umire. Ne, ovo je izumrla, potpuno civilizacija, ona je mrtva,
ovo trenutno, ova zapadna civilizacija je zombirana i ovo su neki zombiji koji gledaju da nam pojedu krv, ono što bi rekli, popiju, traže tu svežu krv na kraju. A recimo, zašto misliš da je zapadna civilizacija izumrla? Pa zato što ništa više ne može da nam pruži. A posebno na duhovnom nivou. Ako gledamo i čak i taj materijalni svet, ako gledamo tu tehnologiju i nauku, ona se prebacila potpuno na istok. Znači, u zapadnom svetu više ne može ništa novo da se pronađe ako nisu uzeli naše naučnike, ako nisu uzeli naučnike iz Indije, ako nisu uzeli naučnike iz bilo kojeg istočnog sveta. Znači, oni imaju tehnologiju i tu tehnologiju održavaju, ali svest čoveka je opstala jedino u ovoj strani, znači duhovnost, i vidimo da se ta duhovnost ovde ponovo rađa i da ta duhovnost je jedina pravoslavna, izvorna duhovnost može da spase ovaj svet. To je istina. Znači, duhovna strana Zapada je izumrla, tako? Ona je davno izumrla i čuo sam od svojih saradnika i prijatelja da jednostavno čak iz katoličke crkve mogla je nazad spasenje, jer shvataju i oni da kompletna svetsko stanovništvo ide u propast i da jednostavno srljamo u sve to i da nema kočnice, jednostavno ne može i sve glave su okrenute ka izvornom pravoslavlju. I to izvorno pravoslavlje jedino može da spase ovaj svet. I ne samo izvorno pravoslavlje, nego uopšte celo duhovno znanje srpskog naroda i slovenskog naroda, ako neko hoće. A priča se da na zapadu dosta ima okultizma, šta vi mislite o tom? Okultizam je reč nešto što bi reč značilo ono strano ili strano ili skriveno nešto. Što se tiče okultizma, sigurno da postoji, to smo i prošli put govorili, i postoji i ovde kod nas. Znači, ljudi koji tragaju na taj način da bi dobili neku dobit, zaradu, materijalnu korist, potpuno pogrešna priča. Ja nikad nisu se time ni bavio, niti se zanimao, niti me uopšte interesovalo da tragam o tim stvarima. Ali naravno, kada se bavite proučavanjem, istraživanjem, kada ulazite i tragate o mitologiji, o svemu ovome šta se dešava, pa čak, znate, postoji ta vlaška magija kod nas i to je nešto staro. Mene te stvari ne interesuju, znači ne želim da idem uopšte na tu stranu. Moj put je put ljubavi, put božanski. Istražujem, tragam za Bogom, tragam za Sinom Božim u samom sebi i tragam za Svetim Duhom. To je Sveto Trojstvo koje ja mislim da je uvek bilo u srpskom narodu. Uvek smo imali, verovali, jednog Boga i jednostavno to je taj naš put. Šta druga strana radi, možda možemo da proučavamo, možda istražujemo, ali verujte mi, ja više vidim nego što to istražujem, ne interesuje. Kako da kažem, što ću na tavan koji je taman, ne treba mi tamo, šta ću u rupu, u pećinu koja je tamna, nisam takav tragar, tragam za svetlošću, ja ću juriti za suncem, za šumom, za prirodom, nešto što je ono izvorno, što hrani čoveka, sve ono što, hajde da kažemo tako, plaši ili izaziva neku jezu, nisam za tu priču, nije to moja priča. A da li je to ti koji praktikuju taj okultizam, da li oni namerno hoće da izazovu strah kod nekih? Ma, verujte mi, ta strana ne zna šta radi. Bavi se sa glupošću i jednostavno kada dođe taj dan gde njihove smrti, onda shvataju kakve su gluposti radili. Zaista, toliko priča o tim ljudima, kako su teško napustili ovaj svet, tako da mislim da je to jednostavno igra nečastiva u kojoj ne treba ni razmišljati o tom. Naš put je put svetlosti i njega treba slediti. A ovi šta god radili, nema tu, nema ploda, znate. Kao što se malo pre pitao u gej brakovima, pa nema ploda. Ako nema ploda, nema semena, nema izvora, nema rađanja. Čemu sve to? Mi smo ovde došli da stvorimo nešto, mi smo ovde došli da delo. Znači, svači put će se meriti na kraju. Kad govorimo o duhovnosti, evo je recimo zanimljiva priča za sve one koji su bili na Hilandaru. Znate da se monasi sahranjuju u odorama, jednostavno samo se prebaci zemlja preko njih, zaštiti im se glava, lobanje, da ne pukne od pritiska zemlje i posle 3 godine se te mošti vade. I to dobijaju monasi koji su mladi,
I kaže, čije mošti mirišu, taj je bio čovjek duhova. Opere su tamo, osveštaju se, mislim da se pere, osveštaju se sa vinom i tako, i onda se gleda po boju kostiju i po mirisu. I vi kad odete na Hilandar, vidjet ćete na stotine i stotine tih lobanja smeštene na običnim daskama, hrastavim daskama, a kažu da je samo jedna lobanja sklonjena i stavljena u stranu. Kažu da je ta osoba bila najduhovnija osoba koja je ikada prošla Hilandaru. I znate ko je on bio? Bio je Baštovan. Što je neverovatna stvar. Znači, u kako god mi duhovnosti pričali, kako god duhovnosti mi pričali i koga god mi išli, jednostavno, tek kad odemo, mi ćemo znati šta smo uradili. Na nama je da držimo taj put svetlosti, taj put traganja za svetim duhom u nama, da razumemo ovaj svet, da vidimo taj put koji ide kroz druge oči naše, unutrašnje oči, i da primimo Hrista u nas. Uh-huh. A recite mi, okultizam u Srbiji, pošto se kaže da u svim sferama Srbija kasni za Evropom i za svetom, da li i u toj sferi kasnimo za... Pa ne znam, opet se vraćam na to. Svašta se radi. Sada, najgora stvar u Srbiji, što ono što je meni jasno, ono što je meni vidljivo, to što se radi sa Beogradom i sa Srbijom, to su sve naredbe sa strane. Nažalost, imamo takve ljude koji su trenutno i u vlasti i na nekim mestima gde pokušavaju da održe kontakt sa tom drugom grupom ljudi i rade poslove, a nemaju pojma šta rade. Nisu svesni šta rade, nisu svesni šta prave. E, to je problem za naše društvo, ali ako krenemo da je sve Božja volja i naša vlast i sve ovo što je u Srbiji tako kako jeste, zasluženo. Znači, mi smo ga stvorili. Mi sada treba da radimo na nečemu novom, treba da stvorimo nešto novo, treba da postavimo nove temelje društva, da stavimo kamen temeljice, da gradimo na zdravim osnovama. I ta osnova ne može da se zasniva na nikakvim okultističkim, onda, ne znam ni ja, vrađbinama bilo kakvim ili bilo šta što je nezdravo. Mi moramo da postavimo potpuno novi sistem društva koji se zasniva na pravom znanju. Na pravom izvornom znanju. Kada govorim pravom izvornom znanju, govorimo o kosmičkom znanju. Prvo i osnovno je to kosmičko znanje, koje se dobije, koje se zaslužuje, a one se prenosi putem polja svesti. Znači, što više radimo na nama samima, to je u stvari put. Svi se tragaju i kaže šta ćemo da radimo. Pa, ajde potražimo prvo da poradimo na sebi. Ako od sebe krenemo i sebe pronađemo i nađemo naš put i dođemo do naše duše i krenemo sa molitvama i krenemo sa pročišćenjem i dođemo do razumevanja svesti, podsvesti i nadsvesti, mi ćemo stvoriti to novo društvo. Zašto? Jer pojedinac stvara to novo društvo. Neće se okupiti milion ljudi da ga stvari. Zato ne treba uopšte pričati o ovoj drugoj strani. Sad će mi neko reći, pa da, ali ti si prvi pričao. Treba razotkriti. Jedna je stvar razotkrivanje, a drugo je govoriti o svemu tome. Znači, ako si se javio i razotkrio neke stvari, ja sam pokazao ljudima šta znamo, ne samo ja, nego cela ekipa i oko mene i ljudi pored mene i veća grupa ljudi koji zna šta se tu dešava. A da govorimo o svemu tome ne bi trebalo. Zašto? Pa, od nečastivog se dobija vlast, od Boga čast. Mi treba da zaslužimo čast. A pominjali ste srpsko društvo, u kom pravcu ide to srpsko društvo danas? Pa, vidi se, idemo u potpunom pravcu raspadanja. Potpunog raspadanja, potpunog uništenja i potpunog novog rađenja, novog Feniksa. I jednostavno, mi svi radimo na, mislim, ovi ljudi okupljeni oko svetla, okupljeni oko jedne ideje, ne samo oni, nego i velika grupa drugih ljudi sa svih strana. Zaista svakog dana upoznajem ljude jako, jako razvijene duhom, kako bih rekao. Ljudi koji su razumeli svoj duh i iznenađujem se koliko naših ljudi. Ako gledamo, znači, sa ove strane da je ovako društvo, kako jeste danas, ide ka raspadanju i ne
nemoguće. Rastrzani su, znači obećali su jednom, obećali su drugom, dato je drugom, uzeto je od trećeg, pokušava da se napravi dogovor s ovim, dogovor s onim, sve je tu ubačeno materijalno. Jednostavno rastrzano je sa svih strana, kao pas kad dva psa uzmu jednu majicu pa je trgaju da je rastrgnu sa svih strana. Tako se i ovo naše današnje društvo, ne znamo gde smo. Nemamo osnovu zašto da se uhvatimo. Ali sa druge strane pravimo novo društvo koje će imati osnovu gde će, odakle će krenuti i u stvari taj, to je novi fengs našeg društva. I ono će se zahvaliti na duhovnosti. Jer duhovnost je osnova svega, ideja je osnova svega. Iz ideje se stvara materijal. E ta ideja, koliko sam vidio, sve više i više objedinjuje i skuplja ljude, okuplja ih. I zaista ono kaže, nema slučajnosti. Pa nema slučajnosti, jer slučajnost je luč, osvjetljavanje. Nešto što dolazi, što Bog sam daje da se desi, da ga vidimo. Zato je jako važno pratiti znakove pored puta, naučiti simbole, brojeve, boje. Zašto je to tako? Pa evo, upravo kad smo govorili o gej populaciji, pa vi imate njihovu zastavu potpuno obrnutu. Znači, kako idu čakre, energetski točkovi kod čovjeka, nekači krugovi kod čovjeka, veruju to neko ili ne, ali nauka danas o tome priča, kod njih je obrnut. Ali neki kažu da su to dugine boje. Pa dugine, to je sedam, bukvalno vidjet ćete, znači umjesto od crvene čakre pa na gore do ljubičaste, oni idu naopako, idu od crvene pa na ljubičaste, znači idu ka smrti. Jednostavno, to je ta priča. I to je ono što govorim, da veliki broj ljudi ne shvata tu igru, kao što je građenje matrice ovoga sveta ide kroz reč, najbolje kroz molitvu, ko zna da se moli, a zatim kroz reči, tako isto i degradacija celog tog društva ide. Ali kako ide i pravljenje matrice rečima, tako ide i građevinama. Nemojte to da zaboravite. Znači, građevine su osnovne isto za naše društvo. Šta pravimo? Čime pravimo? Pa vidjeli ste kakve su komunisti pravili spomenike. Zar mislite da je to bilo slučajno? Pa gledajte i ove današnje spomenike kako su pravi, pa gledajte i mostove kako se pravi, pa i fontane kako se pravi. Znači, postoje nešto, ko to radi. Ali da li ovi naši današnji to razumeju, da li razume to naš običan narod? E, to je veliko pitanje, a najverovatnije da ne. A šta to narod ne može da razume? Pa ne može da razume jednostavno kako se svest, kosmička svest uliva u nas. Mi smo se odrodili od Boga. Najgora stvar što se desila srpskom narodu, zaboravili smo na Boga. Što moj drugar Došin kaže, svaka životinja zna koje hrani, a čovjek se zaboravio da ga Bog hrani. Ako mi mislimo da samo jelom i pićem dobijamo energiju, to je čista glupost. Energija se dobija sa svih strana, to su i sveti ljudi znali. Znači, energija je svuda oko nas i mi nju hranimo. A kud daje to? Pa sam Bog. I mi smo zaboravili na našeg stvaravca. Zaboravili smo ko nas hrani. Odrodili smo se od Boga. Prvo i osnovno treba se vratiti u Bogu. Ako se ne vratimo u Bogu, kako će čovjek da razume sve ovo što priča? Što je ovo što kaže? I pazite, postoje ljudi koji vide. Postoje ljudi koji razumeju ovi koji vide. Postoje ovi koji nemaju ni uši ni oči. Šta ćemo mi da pričamo o ljudima koji nemaju ni uši ni oči? O čemu ćemo pričati? Da im pričam ja o tajnim tim ezoterijskim znanjima, zašto je napravljeno ovo, kako je napravljeno ono, šta se tu radi. Pa tu nema, mislim, bacanje bisera pred svinje. Nema razloga da slušaju to. Ja znam da veliki broj ljudi traga, pa ja bih tu, ja bih tu. Dobit ćete, niko neće vam sakriti to, ali vi tražite sami, pa ćete dobiti. A kako ćete? Pa radite na buđenju vašeg duha, na buđenju vaše duše. Saznajte ko ste, saznajte šta ste. A kako ćete to dobiti? Pa jednostavno, kao što malo prije sam rekao, prvo i osnovno molitvo, post. Znači, dobrim delima, činite dobra dela, činite, volite čovjeka, volite Boga. Sve će vam se dati, jednostavna je stvar. I ta energija koju se dobija, čovjeka pravi i mladalački, i lepši izgled, i više snage, više energije ima, i mnogo bolje dela će stvoriti. E, ta dela nas u stvari čini čovjekom. Ta dela koju stvorimo. Nema čovjeka koji nije pogrešio, koji nije zgrešio. Taj koji kaže da ja nikad nije zgrešio, to je izgubljena priča. Nema čovjeka koji će kaže danas, ja sam najmudriji na svetu. To je budala koji to kaže. Mudar čovjek to neće reći. Ali ako tragate na sebe, vi ćete doći do toga.
Znači, to je ta duhovnost, put čoveka ka unutrašnjem ja. Stanje svesti, duhovnost je stanje svesti tragača. I ono malo pre kad sam rekao putnik ili tragač, pa to je upravo to, ništa drugo. A gde ću ja doći? Pa znate kad ću to znati? Kad požnjem sve ovo što sam posejao. Jer niko neće požnjeti ovo što sam ja posejao osim samog sebe. Tako i vi, tako i bilo ko od ovih tvojih gledalaca koji to gleda. Znači, sami sejemo, sami žanjemo. Ono što je važno za današnje društvo jeste da sačuvamo sebe. I zato se ima preporučenje da moramo da pazimo na našu decu. Jer deca su najveće blago koje nam dolazi. I ta deca su puna znanja. Ja zaista učim mnogo dece. I neverovatne stvari može se naučiti deca. A kad smo već kod dece, šta su to kristalna deca? Pa to su upravo ovo deca koja se javljaju danas. Deca ljubavi. Naravno, od one posljednje emisije koje sam radio s tobom, ne mogu se sjetiti da li sam tu dao intervju o kristalnoj deci, govorio sam o tome, govorio sam u suštini, možda se to naći verovatno negdje drugo ili na mojim tim promocijama, gde govorim uporno o tome da mi žene javljaju da se rađaju deca sa potpunim znanjem zašto su došli na ovaj svet, kako su birali roditelje, šta će da rade i sve to. I od tih posljednjih video materijala koje se objavljaju na YouTube-u, od tada pa do danas, to je prošlo, ajde kažemo mjesec, dva, ja sam dobio još na desetine takvih odgovora. Znači, verovatno su ljudi ohrabreni sa tim da postoje neki drugi ljudi koji isto tako dobijaju odgovore od svoje dece, pa se javljaju da ispričaju svoju priču. Ili verovatno imaju poriv da kažu to, a sa druge strane se plaše da bilo kome to kažu. Jer danas vidimo i sami da se deca oduzimaju od roditelja, daje su starateljske porodice ili se jednostavno nestaje trag te dece, znamo da godišnje nestane oko 2 miliona dece u svetu. E sad, tu dolazi do velike tih igara, jer mislim, i strašne stvari, ono što kaže, možda treba reći, možda ne treba reći, ali ja, znaš, i sam putujem dosta, imam te svoje promocije, upoznajem divne ljude, školovane ljude, tako da sam dobio informaciju od neuropsihijatara koji su po evropskim simpozijom da je najplaćenija i najvrednija droga među visokom tom visoko bogatim klijentelom, kako bih rekao, droga koja se pravi od kičmene moždine malog deteta, verovali ili ne. To doktori i neuropsiholozi znaju. I to javno govori na nekim simpozijima, ali teško ko da se odluči da priča na televiziji o svemu tome. I sada kada pričamo o tim ljudima i vidimo ko nam vlada i ekonomijom i kulturom i umetnosti, onda nemoj da se čudite zašto i kod nas dolazi neka visoka umetnost koja je svuda u svetu priznata. Pa ko je priznao tu umetnost? Pa priznali su oni koji vladaju svetom danas. A šta oni radi? Pa upravo sam vam rekao. Pa nemojte mislite zašto se Angela Merkel onako trese. Pa to je čist kanibalizam. Ja, pre neki dan sam u grčkim novinama pročitao da je ispred jednog američkog senatora izašla žena i baš ima snimak gde ona govori da treba da se jedu bebe. A to je govorio i ovaj norveški ili švedski naučnik koji je izašao i rekao da bi spasili čovečanstvo od previše zagađenja CO2 ili šta ja znam, od previše stanovništva treba jesti ljudi, to je sasvim normalno. Upravo je to ta ekipa koja, da vam govorim, da se raspadne. E sad, to ne bi došlo. To je malo nevjerovatno kad se čuje, znači takve stvari prvi put, mislim. Pa dobro, ali to imate, jednostavno imate u novinama, nisam ja to ništa izmislio, imate u novinama u svemu tom. Kažem, pre neki dan baš u grčkim novinama sam to gledao, to je javno na YouTube, a ovo o švedskom, norveškom, ovom naučniku, to je bilo svuda na našim televizijama i u novinama. Znači, to je potpuno suluda ideja. Pa gde nestaju 2 miliona dece godišnje? To niko ne zna. I onda se vraćam na ovu priču, kako ta kristalna deca i zašto ta kristalna deca, kakvu moć ima i ta kristalna deca i zašto roditelji čuvaju sve to. Pa čuvajte, mislim, pazite kome govorite o svemu tome, jer jednostavno ta deca menjaju vas same. Deca menjaju roditelji. Jer imate ono stalo, s kim si, takav si. Verujte mi, deca ta imaju moć da promene roditelje. Ja znam veliki broj ljudi koji je prestao da jede meso zato što njihova deca više ne žele meso da jede. Eto, jedan od načina. Može sutra neko da mi se javi na neki drugi
primer da mi da, ali jednostavno deca menjaju roditelje. Znači, ako menjaju roditelje, menjaju ceo ovaj svet. I ono što je meni bukvalno došlo i ono što sam video, jednostavno taj drugi povratak Isusa Hrista u stvari je povratak preko dece, nove dece, dece kristalne dece ili dece ljubavi. Verovao u to neko ili ne, meni je žao, ali ja imam lične primere i uverio sam se u to baš puno. Ako kažete da 2 miliona dece nestane svake godine, da li može da se, ovako je neko moje razmišljanje, da li može da se izračuna, ako pominjete kanibalizam i da ta deca nestanu u te svrhe, da li može da se izračuna prilike koliki broj ljudi ima potrebu za tom vrstom kanibalizma? Pa ne znam, zaista ne bi Bojan ulazio u tu priču. Da izračunam tek to je strašno, mislim. Svaka duša je duša. Znate, i Srba je toliko izginulo u Prvom i Drugom svetskom ratu i ljudi broje žrtve. Užasno je da jedna duša bude broj. Mislim, to je strašno. To je duša čovjeka, to je čovjek, to je nešto božansko biće. I da mi to pretvaramo u brojeve. To nisu brojeve, to su duše. Prema tome, šta god oni radili, mislim, mi idemo našim putem. I jednostavno, skupa cena je plaćena za sve to, posebno ovde, na ovim područjima, ali ovo područje je od Boga dato, ovo je raj na zemlji. Koji prostor u svetu, od ovog Balkana, tako da ga nazovemo, ako hoće neko helm, da imate 12.000 biljaka, da imate 2.000 biljaka jestivih, da imate eterična ulja koja se prave od naših biljaka, da su najjače vibracije, ako znate, to je ona bugarska ruža, ima je kod nas, to je najjača vibracija energetska od tog eteričnog ulja se pravi. Zatim, vibraciju u kom smislu? Pa eterično ulje ima svoju vibraciju, svoju koliko herca ima. Tako da kada se namažete tim uljem, vi dižete uopšte sopstvenu vibraciju. Zato je eterično ulje od ruže najskuplje. Posle toga na drugom mestu je matričnjak. A znači to su sve biljke koje su ovde. I tamjan je jako visok, zato se tamjan čisti kuće. Ili ima visoku energetsku vibraciju, to taj miris. Znači, sam ovaj kraj je Bogom dat, imamo sve, a mi smo ga upropastili. E sad, zašto smo ga upropastili? Pa odrodili smo se od Boga. Treba Bogu da se vratimo. Sad će neko reći, Milane, opet ona pitanje, jesi ti hrišćan, da li veruješ u ovo, da li veruješ u ono? Ja verujem u ljubav, istinu i slobodu. Znači, to je moja vera. A zašto je danas vera pogrešna? Pa vera je pogrešna zato što je vera izvire iz nade, a ljudima je data lažna nada. I vidite vi sami, ajde, nećemo ići daleko, ali od komunizma. Pa komunizam je preslikan pravoslavlje. Zato je kod Srba prošao odlično, ali naravno iza toga bila laž. Da, to je, svi ste jednaki, saborno, svi imate pravo da kažete šta hoćete, svi ovo, svi ono. A iza je bila krađa i zato je propala. A u poslednje vreme imamo političare koji nam daju nadu, sutra će biti bolje, sutra će biti bolje. Znate šta se to stvara? Pa to stvara veru. I sad tu veliki broj ljudi veruje to. Jer jedan deo je dobio, naravno, zato što je pomagao te koji su njima obećali nešto. Oni su od one siromaštva dobili su nešto, od običnog čistača vodovoda, on je postao generalni sekretar, ministar i ostalo, pa naravno njemu je ta vera odlična, on je to fantastično, ali opet i to je zasnovano na laži i to ne može da uspe. Znači, data nam je lažna nada, data nam je lažna vera i onda dolazi do urušavanja svega. Jednostavno ne ide dalje. Kad si pominjao da današnje srpsko društvo ide u pogrešnom pravcu, šta u stvari mi možda da očekamo u narednom periodu? U narednom periodu očekujemo buđenje svesti kod ljudi. U stvari ono se već dešava trenutno. Ali to i matematički može da se izračuna, ja sam to vezao za 2% ljudi uopšte celog čovečanstva, ali to se dešava i ovde kod nas. Znači, kada bude došlo do 2% čovečanstva koje će dobiti, primiti i vratiti se pravom izvorom i svetom duhu, pronaći u sebi tu svest, pronaći svoje unutrašnje ja, vidjet ćete, to se neverovatno brzinom sada širi i kada dođe do tog nivoa,
trenutno će sve da se promeni. Odjednom će ljudi videti. Ne samo oni 2%, nego ceo svet. I upravo se to dešava ovde kod nas. Ja sam to objašnjavao i kroz te brojeve i to zašto se, gde se nalazi Kosovo, gde se nalazi Beograd, zašto više u Jerusalimu nema te energije, vidjet ćete, znači ljudi koji su bili u Jerusalimu, nema više te energije da osete. Jedino ako idu po nekom pobožnosti, teško je pa kao nešto, ali oni ljudi koji osjećaju, koji imaju tu moć da osete, nema je više tamo. Komercijalizovana. Pa hajde krenemo i kod nas, po svim manastirima koji su komercijalizovani, vi više nemate te energije. Gde god nije to komercijalizovano, vi tamo osjetite nešto, osjetite mnogo više. Zato ja u poslednje vreme sam zaista mnogo manastira obišao. I gde god sam bio, te nema u manastiru prodavnici, tamo sam se lepo osjećao. Moje lično iskustvo. A najbolje sam se osjetio na mestima koji su porušeni manastiri. I energija je i dalje tamo ostala. I ona će uvek ostati. Informacija ostaje u vodi, to svi znamo. Informacija ostaje u vazduhu, informacija ostaje tu, trenutno. Gde god je to osveštao onako koliko treba, gde god ima te duhovnosti i dalje, gde god nije zgazila trgovačka čizma, tamo je mesto sjajno. Znači, svim ljudima preporučujem na takva mesta da idu. Milene, reci nam još jednom, koji su to manastiri sa pozitivima, koji su negativni? Da li možete da kažete koji su to manastiri ili... Pa, to je sad malo pozitivno, negativno, ne bih tako išao. Ljudi osjećaju energiju, ja mogu samo kažem da najbolju energiju osjećam. Svi ovi manastiri koji nisu komercijalizovani u prevelikom smislu ili... Ako nisu uopšte komercijalizovani, tamo se ja lično najbolje osjećam. Naravno, veliki broj ljudi posećuje manastire razne i dešavaju se čuda. Tamo ima komercijale i oni ne mogu da tvrdim da je to negativno, daleko od toga. Jednostavno, tu ljudi osjećaju svoju energiju i tamo gde ljudi osjećaju, tamo će ići. Za mene lično, ja se najbolje provodim ili u porušenim manastirima, da jednostavno i dalje stoji ono što bi rekli u etru, u vazduhu, stoji ta energija koja meni najviše prija. I volim nekako tu da budem sam. Eto, postoji jedan manastir na Kosmaju, porušen manastir, da ja idem često i obnavljam nekako svoju energiju, osjećam se mnogo, mnogo lepše nakon toga. Bio sam sada na Cetinju, bio sam u manastiru dole u Petrovom polju. Obišao sam zaista dosta manastira i kažem, najbolje se, u Petrovom polju sam se isto osjećao, ali to ima veze verovatno i sa mojim precima. Da li možda znate da ovaj, u okolini Paraćina, dakle sam ja, postoji jedno selo, zove se Zabrega, gde ljudi zovu to mesto Mala Sveta Gora, gde postoje čak 24 ruševina manastira. Nekadašnje. Ruševine, a zašto nisu obnavljene, to je sada pitanje. Obnavljaju se zato što, naravno, financijske mogućnosti nisu toliko velike, onda se obnavljaju kako mogu da skupe te... Pa Paraćin, ja mislim da se nalazi na 43. paraleli, to me uopšte ne čudi, jer i Gamzigrad i Viminacijum je na 43. paraleli, a tamo je, znamo i sami, 17 rimskih careva živelo. Ta merenja koje je vršio profesor Goran Marijanović, inženjer Goran Marijanović, dala su podatke da tu u stvari zemlja ima impuls i puls srca. Ali ne samo puls, nego ima i šum srca kompletno. Znači ta cijela 43. paralela je baš poznata po tome. Evo poslednji nalazi iz vinčanskog doba. Jedno mesto isto na V, ne mogu se setim tačno kako se zove, da kažu da je bilo u stvari njihovo svetilište tamo i da vinčarska kultura nije pozvana po Vinči, verovatno se po tom mestu nazvala. Tako da me ništa ne čudi zašto što ko je Paraćina, takva je energija. A da li u Beogradu postoji takva energija? Beograd je nešto drugo, Beograd je jedna druga priča. Beograd je grad koji nije slučajno ovde da se nalazi, nisu slučajno prošli svi ti koji su prolazili preko Beograda, sva ta imena koje je imao grad kroz vekove, kako je menjao, ispitujući mitologiju, istoriju, dolazimo do nekih podataka i sve ovo danas što se dešava i ova gradnja po Beogradu i ko gradi, zašto gradi, šta se gradi, sve to ima veze
Sin tip što smo govorili. A zašto se gradi? Ajde, ajdemo najprostije. Pa dobro, sad, zašto se gradi? Grade preduzimači, grade razni biznismeni, rade vladike rade, ideju vladike, ajde, ako smo iskreni. I oni rade. Puh, javna tajna je. Ljudi koji švarcuju narkotike, ljudi koji imaju para, strani preduzimači. Znači, zaista imaš svakakvi koji grade, a sada ko kupuje, to je pitanje. S obzirom da sam bio u Grčkoj i da sam prošao taj ekonomski boom i ekonomski krah i eto, dajem upozorenje ljudima, pazite, sada možete kupiti mnogo, mnogo jeftinije u unutrašnjosti van Beograda nego u samom Beogradu. Znam da svi trče u Beograd, ali šta se tu dešava? 2000 evra kvadrat baš i nije jeftin za ove naše prostore, a sa druge strane, ako dođe kriza, ko će to da plati? Video sam šta se desilo u Grčkoj, tako da i ovde ne bih savjetao, čak i nemam preduzimačima. Lako je onaj koji prodaje drogu, mislim, teško njemu, ali hoću da kažem, on dolazi do novca, ali onaj preduzimač koji hoće nešto da unovči, može lako da se zarobi ili kuđu neke financijske teškoće ili uzima od banaka. Jako, jako opasno vreme za tako nešto. I šta se dešava posle toga? Pa dolaze, kupuju oni za jeftine pare. Oni drugi koji su znali, koji su uvalili sve to, kao u Grčkoj što je uvaljena kriza, pa posle su nas uveravali da su Grci lenji, pa neće da rade, pa sve ovo. To je samo priča za mala deca. Nije tako, nego ljudi su alavi i pojure za nečim lako. To je problem kod čoveka. Kupuju se stanovi od 200-300 hiljada evra ili 150 hiljada evra sa 20 hiljada evra u džepu. To ne može lako da izađe, kao jeftina je kamata i sve to. Onda vi teškim svojim radom otplaćujete neki papir tamo koji ništa ne vredi. Otprilike tako. Znači, čuvajte se, nemojte ulećete ni u gradnju, ni u kupovinu lako u Beogradu. Jer i onako Beograd će biti grad koji će biti malo raseljen. Raseljen u kom smislu? Po raseljen, mislim, preveliko, previše, ali više od pola miliona je više duša u Beogradu nego što bi trebalo. A prazna nam je Srbije. Trebalo bi malo u Srbiju da popunimo, da napravimo nove centre, da se vratimo u poljoprivredi, da se vratimo prirodi, da se vratimo zagrljaju, da razumemo. Ovde u Beogradu niko nikog ne razume. To je sve jurnjava. A recite mi, pominjali ste više naziva Beograda. Koji su to nazivi bili? Pa dobro, Beograd kažu da je prva ta Singidun, Singidun, to je keltski, pa su došli Rimljani Singidun, pa su kasnije došli, što je jako zanimljivo, Avari, Huni, Grci, gde su nazvali taj grad Veligradon, Valigradon i Veligradon, što i dan danas Grci zovu Veligradi, Beograd, što je jako čudno zato što Grci obično prevedu to. Ako su Belorusiju preveli u Levkorosije, zašto Beograd nisu preveli u Levkogorod? I jako je čudno što koriste reč Gorod, a ne Poli. A onda imamo dolazak, kažu Slovena, pa Beli grad, po Sigi, ali Siga se još, Singi, još ne znamo šta je. Da li je to Siga, Bela Siga, Bela Cigla, Beli kamen, ili je to Singi, nešto što znači krug, polukrug, ili je to neko pleme, narod koji je živio tada u Banatu. To ne znamo, ali postoji jedna druga priča gde vi jednostavno geografski gledate kako je Beograd izgledalo, u stvari tako kako je to mesto tada izgledalo sa ulazom Save u Dunav, koje pravi kao jedan polukrug, kao neke rogove. Onda i ne čudi taj naziv grčki, jevrejski, kako su zvali Beograd. I recimo, Turci su jedno vreme zvali Beograd Daral Džihad, kuća rata. Zašto baš kuća rata? A onda vidimo i sada da se Beograd nekako pravi na neobičan način, da kažem. Sad, šta će to biti, kako će biti, ne znam, ja sam rekao da sam posmatrač, putnik, tragač i meni sve to zanimljivo, jer u suštini na kraju će biti samo onako kako Bog kaže. A ta Božja volja je u suštini nešto najbolje što se srpskom narodu može dogoditi. Sve ovo sada, ovo strašno, ovo ludilo, zaslužili smo. Jednostavno zaslužili smo to što smo tražili, dobili smo. Ali dobili smo da ostanemo jedan na jedan sa svojom dušom.
E sad treba pronaći tu snagu i reći samom sebi iskreno ko si, šta želiš, kuda ideš, šta ćeš raditi, šta će biti s tobom, svojom dušom nakon smrti. To je sada priča. I tu ta priča je zanimljiva od bilo čega ovoga, šta se dešavalo, šta neko planira i ostalo. Važno je šta mi planiramo u nama. Ako mi uspemo da, i kada uspemo, a ja se molim da to bude što pre, dođemo do sebe, spoznamo da postanemo bolji ljudi, da postanemo čovekoljubivi i bogoljubivi, nama će se otvoriti i nama će biti bolje. Znači, ljudi treba se vratiti ljudima i Bogu. Prvo i osnovno, šta god drugi radili, šta god drugi smerali, Bog ima dobar plan za nas. I to je istina. Ja sam prošli put rekao, ovu oblast štiti Arhangel Mihajl. To, znači, posle tih mojih reči dobio sam na desetine poruka i potvrde da je to upravo tako. Ovu oblast štiti Arhangel Mihajl pod direktnom upravom Boga. Prema tome, ljudi, oslobodite se straha, to je najvažnije. Jer kad se oslobodite straha, dođete do vaše duše. A koju to oblast konkretno? Odakle, dokle to? Ceo Balkan, to je raj na zemlji, Helm, kako bi rekli, ili Bogom data zemlja. To je ova zemlja ovde. Nije čudo što su svi prelazili preko ove zemlje, preko kao put, neka raskrsnica i ostalo. Pa mogu se složiti da je to donekle put, ali ja više volim da kažem da je to put između dobra i zla. Ova zemlja je uvek bila na putu između dobra i zla. Ovde je bilo dobro, zlo je bilo sa svih strana. I svuda su dolazili. Pa Vinčanci nisu 2000 godina ratovali. Zar mislite da bi ratovali da neko drugi nije došao? Zar mi među nama ratovali da nam se drugi nisu nahuškali na to? Naravno, naša glupost što smo prihvatili. Toliko mrtvih, pričam samo u poslednjih 100 godina. Kakva je to glupost da se odrodimo jedno drugo, od komšiju mrzimo, da mrzimo brata, sestru, rođake, neverovatna stvar. Kaže, zašto su delali? Pa upravo sam rekao, trebalo nam je. Znači, trebalo nam je sve ovo da bi se osvetili. Dobro su nam izlupali šamari. A pominjali ste Grčku i vi ste živjeli dosta dugo u Grčkoj. Kakve su sličnosti između Srba i Grka? Ili naše njihove kulture? Zavisi koji kraj Grčke. Znači, 20 godina sam u Grčkoj pobedio, do 2013. vratio sam se pre 6 godina. Velika je razlika između srpskog i grčkog naroda. Imamo dosta toga sličnog, naravno, posebno sa severnom Grčkom, ali severna Grčka i znamo da je to bila oblast Makedonije i Trakije i Tesalije, ljudi kažu, mi pogrešno govorimo Solon, nije Solon, Tesalonike. A kad znate grčki jezik, onda ćete vidjeti da su Grci sve ubacili tes, tis, tus, tun. To su predlozi njihovi koji idu ispred reči. Tako da je Tesalija, u stvari Salija. Tesalija. Ja mislim da je tu bio i jedan isti narod. Posebno istražujući ovo što govori moderna grčka nauka, neki arheolozi, istoričari koji jednostavno govore neke stvari, a nisu svesni da pomažu nama da razumemo bolje istoriju, kada je govorio taj njihov naučnik u vezi Pelazga. Na Pelazgi uopšte nisu bili Pelazgi, da se tako nisu zvali, nego su Grci u nemogućnosti, ovi Grci koji su došli iz Severne Afrike i odakle su već išli, da izgovore to Ra, pa su rekli Pela. A zgi, u stvari nije bilo zgi, nego kao ne su kš, kš, Grk ne može da kaže š. Pa tako da Pelazgi nisu bili Pelazgi, nego Peraši, odnosno Perunaši, po bogu Perun. Da su slogovi srpskog jezika, osnovni slogovi Ar, Ur, Sur, Ra. I vidjet ćete Ardanije, Dardanija, to u stvari zemlja, Ard. A kad vidite u grčkom jeziku i danas je Arkuda ili Arkados, Jazavac, Medved, sve ima povezano sa zemljom. Znači, istražujući mitologiju, onda jezik ili astrologiju, vi možete dosta toga da povežete, da jednostavno nije baš bilo onako kako su nas učili u školi. I da, kada pričamo o tom sličnosti naroda, ja sam bio, recimo, pre, kada sam otišao 90. godina, strašno iznenađen, kada mi je jedan pukovnik grčki govorio, kaže, ja u svojom
u selu nikad nisam govorio grčki, moja majka i dan danas ne zna grčki. Sam bio onako iznenađen, pa kao koji jezik vi govorite? Pa kažu, mi govorimo slavika. Nikada to nama niko nije rekao. Oni su u stvari, posle Prvog svjetskog rata, a da ne pričam posle Drugog svjetskog rata, znači posebno posle Prvog svjetskog rata, ta severna Grčka današnja, to su svi ljudi oterani po logorima, oterani u razna sela, iseljeni, pogrčeni. Svi su dobili grčka imena, grčke nazive. I to, o tome se jako malo govori u našem narodu i naš narod ne zna ništa o tome. Oni uopšte sebe nisu zvali Grci. Vi kad krenete sad gore s Florina, Janjina, Kozani, Srbija, sve naši nazivi, sve toponimi naši. Znači, od Krita kad krenete, su sve toponimi. Oni se tek u posljednjih 20 godina menje, verovali ili ne. Tek u posljednjih 20 godina tu su krenuli, počeli se naglo se krenuli od rata koji u Jugoslaviji. Mm-hmm. Tad je počeli da kreću da menjuju toponime. Do tada su bili toponime čisto razumljivi, neću kažem srpski, nego nama potpuno razumljivi. Do Grci uopšte nisu preveza, mislim, svi govore preveza, pa prevezi, prebaci nešto tamo, mislim, i preveza grčka, nema nikakve veze. Dosta slično. Pa nije slično, nego je ta, to je ta reč, samo što gomilu reči Grci ne mogu da izgovore, imaju to, mešaju B, L, R, L, nemaju moć da govore, a o tračenjama neću ni pričati, to je čisto srpsko. A ta južna grčka? Pa južna Grčka, recimo dole na Kritu, ja sam bio na Kritu 20 godina, probao sam, putovao sam zbog posla po celoj Grčkoj, ali Kričani recimo imaju jednu priču da posle erupcije vulkana Santorini, da su to došli Dorites, kako oni kažu, odnosno Pelazgi, koji su naselili i osnovali 70 gradova u Grčkoj, na Kritu, 70 gradova na Kritu. I tu su vam, imate dosta tih toponima, Servijana, Zervijana, Rodopul, Svinjari, koji nemaju pojma odakle im sve to. A kada počnete istražujete mitološki, vidite da je dosta vezano za bika, Minotaurus, Big Big, Min na egipatskom, Taurus, Taurus na grčkom, Big Big, kada počnete da istražujete šta znači Kanea, Kandija, Hanja, Iraklion, pa onda vidite da danas se rodi dole u svaki, gde su svi crni, onako s crnim košuljama ti njihovi domaći, i od njega se rodi dete sa plavim očima i sa plavom kosom. I on kaže, to je pravi potomak. Ili kad se pojave neka žena ogromna, oni kažu, to je Dardana. Ili ako se pojave ogromna muškarac, to je Dardan. A upravo to što sam rekao, to potiče od Pelazga, od tih visokih Dardan, ogromnih ljudi. Tako, evo, recimo jedna informacija, vi imate jedno selo pored Hanje i mesta Kolimbare, zove se Afrata. Tamo, to je poluostrvo, jedan rok Krita koji je Rodopu. Tamo vam živi jedna familija koja se zove Dusanaki. To Aki je demonitiv koji su Turci napravili, znači imamo Dusani. Oni su bili Dusani, odnosno Dušani. Oni sami za sebe kažu da su potomci cara Dušana. To ne znam da li iko to zna u Srbiji, ali to je celo jedna familija. Gde su oni nalazili? Dušanaki, pa na Kritu. Na Kritu? Na Kritu. To je selo Afrata. Mm-hmm. Pored Kolimbarija, pored Hanja. Jesu to neko pleme ili samo jedna familija? Pa to je cela familija. Zar vam nije čudno što se to zovu Rodopu? Rod. Rodopu? Rod. Da. A vi takođe proučavate azbuku. Da li ima neke sličnosti srpska i grčka? Pa dobro, Grci govore da je sve o njih, ali mi znamo da je to malo obrnuto, da je to krenulo od Lepenskog vira, od Vinčanaca pa nadalje. Ja sam izučavao azbuku i poznavajući grčki jezik, sanskritski sam izučavao, ruski, sve te, kako se zove, sva ta pisma i sve te jezike, uspeo sam da spojim i da razumem azbuku. Sada, naravno, ima i drugi ljudi u Srbiji koji govore nešto drugo, ali po meni je azbuka molitva. Tako da je azbuk i vedi glagol je živeti i žeji i tako dalje. Ja, Bog, vidim reči dela dobro, ja sam živa sila zemljeno prostor, znam kako ljudi misle. Naš oče oprosti, reci slovo pravilnog učajna, daj nama čašu znanja, uzavrlo legno na zemlju odmah. Ja sam nekako povezao tu azbuku u 27 osnovnih reči srpskog, 27 izvornih slova srpskog, srpske azbuke, a ova su složena, nj, lj, č,
I shvatio sam da imaju potpune sličnosti sa Vinčanskim pismom. S tim što veliki broj naučnika govori da Vinčansko pismo nije bilo opšte pismo, nego su bili simboli i ne znaju koliko su u pravu, ali simboli su mnogo, mnogo snažniji nego obično pismo. Jer su simboli imali direktnu povezanost čoveka sa njegovim umom i sa njegovom dušom i naravno sa kosmosom. Tako da, ispitujući sve to, video sam da taj treći red slova u suštini predstavlja kako se kosmička energija upliće u čovjek i kako se rađa Bogo čovjek i Bogo žena. Ovaj drugi red je u stvari mikrokosmos, a prvi red je makrokosmos i koji predstavlja zvezde, sunca, sazvežđa i sve ostalo. A grčka slova, znači one su imaju neke sličnosti pa dobro, sa ćirilicom, tako? Pa ne samo grčka slova, grčka, meni je jedno bilo zanimljivo, u Novom Sadu mi je se pojavio Grk i kada sam govorio o Vinčanskom pismu, napao me da smo mi sve to prepisali, kaže pa dobro, grčko pismo je staro 900 godina pre Hrista. Ja vam pričam o nečemu što je 5000 godina. Ne, on meni tvrdi, grčko pismo je 70.000. Znate, ono kad, ajde sad da se igramo, pa da, ono, Srbi su da meba, otprilike tako nešto. Vi imate i kritsko pismo, imate klinasto pismo. I kad govorimo o grčkom pismu, grčko je pismo sastavljeno, znači, neki 900 godina pre nove ere. A vidite onda uopšte koliko pisma postoji pre toga. Ono što mi znamo trenutno je Vinčansko, nekih 6.000 godina pre nove ere. E sad, da li postoji još nešto? Ne znam. Imamo Sumersko 3.000 godina staro. Imamo Grčko je tek negde bukvalno novo pismo, tako da ne mogu oni da kažu da smo mi uzeli od njih kad je mnogo, mnogo starije. I posebno sada videli smo dosta tih novih artefakata koji se otkrivaju. I meni to uopšte ne čudi, jer sve je tu oko nas. Znači, kako u stvari Bog radi. Znači, sve je tu oko nas i nemojte se začuti da op, sutra neko iskopao nešto, op, a do juče nije znao. Jednostavno, samo je neko sklonio. Znači, prebacili smo neku novinu preko njih, pa se to nije, čitali smo nešto drugo. Sad smo sklonili novinu, pa smo dobili novi tekst. Otprilike će tako i arheologija da ide. Dobijat ćemo svakog dana nova saznanja, nove spoznaje i bukvalno ovo što vam govorim, istorija će se promeniti. Pa zar nije čudo ko je danas dobio Nobelovu nagradu za književnost? Pa zar je čudno to nekome koji je napisao 5 knjiga u Srbiji? Da li se to neko nama izvinjava? Da li to sada priprema teren za nešto drugo? Ja ću ponoviti. Od 2022. 2023. do 2033. Srbija postaje jedna od najznačajnijih zemalja na svetu. U Srbiju se vraća masovno 2 do 3 miliona ljudi. Ja sam izračunao te matrice. Jer ono kada smo govorili, neko je tu rekao da nisam samo izračunao azbuku, nego sam stavio numerološka vrednost na sva slova srpskog pisma. I ne bavim se ja numerologiju da bi se igrao i prodavao nekome nešto ili što će mi to? Što bi ja računao put jedne duše kad mogu da izračunam kuda ide ovaj svet? E, to je ta igra putovanja, putnika, tragača, putnika kroz vreme. I kada gledaš kako se to, šta priprema Bog za nas, ja sam tu srećen. Sve ove teškoće, one strašne priče koje sam nabrojao, zaboravite jednostavno ljudi, jednostavno prvo nema smrti, za ništa nemoj da se plašite, idemo napred. Nešto što je pripremljeno za nas je divno, ali pod jednim uslovom, da otkrijemo Hrista u nama, da otkrijemo, da raširimo ruke, da prihvatimo tu Hristovu svetlost u nas, da shvatimo da smo Bogu deca, da smo deca Boga. I onda kad shvatimo, onda će biti razumevanje. I zato vam govorim, nova civilizacija se rađa ovde. Čak možda i greška već se rodila, samo još ne vide svi. Postoje ljudi koji vide. I zato vam kažem, ona se rodila. Deca se rađaju, ta deca o kojima se priča, deca ljubavi, deca kristala. Ljudi koji počinju da razume, sve više i više tih ljudi duhovni. Svako dobija na svoj način, jer nemoguće mi da prihvatimo tu, u ovom trenutku, celu istinu. A istina je sam Hrist, što kaže, ja sam istina, put i život. Mi kada to prihvatimo,
mi ćemo ići napred. Naravno, ne treba zaboraviti staru srpsku mitološku priču, jer iz mitologije mnogo toga možemo da naučimo. Možemo mnogo toga da spoznamo, da saznamo kako su oni koji su bili vezani za prirodu i mogli da to shvate mnogo bolje od nas. Mi danas nismo vezani za prirodu. A čim se vratimo u prirodu, nekako nam lepše. I onda čovjek postaje bolji. Znači, jednostavno vratite se sebi, vratite se prirodi i shvatit ćete ovo o čemu pričam. Ne izmišljam, nije to moja neka lepa želja i ideja da to budu. To će biti, to se već odigrava. To je već tu pred nama. A recite mi, ako je neko zainteresovan da vas kontaktira u vezi, na primjer, tumačenja njegovog imena ili neke budućnosti i tako dalje? Ne, to ne radim. To ja mislim da to igra nečastivog. Zaista, baviti se time je suludo, da čitaš budućnost jednog čoveka i da ti njemu pričaš šta treba da radi je igra nečastivog. I, a da li je to moguće? Pa moguće je ovako, znači, sve što pričam govorim iskreno. I na ovo pitanje ti isto tako ću odgovoriti. Znači, kada sam dobio tu moć da se igram tim brojem, da saznajem, da spoznajem, da vidim i ostalo, ja sam se igrao, znate, ono ko dete dobiješ igračku. Sve dok ne shvatiš da to je, on kaže nekako, no, nije to za tebe. I onda shvatiš da, hvala Bogu, pa nisam to dugo radio dok se igrao. I onda sednem tako sa nekim čovjek, daj, za ono, za frekvenciju našu, daleko od toga da se uzima neke pare za to, a molili su me, gomila njih me molila da napravimo deal, da uđemo u tu priču, pa da mi tražimo i ostalo. To je resulo da ljudi, nemojte da se igrate sa tim stvarima, nemojte da idete kod vračara da vam kažu da li ste pod crnom magijom i ostalo. Pa čim dođe, on ti kaže da pod crnom magijom, ti si automatski pod crnom magijom, gluposti živi. A verujte mi, znači, kako to radi? Kako ja mogu da saznam tvoj put i ostalo? Jednostavno. Zato što sve o tebi mi kažeš sam. I to je ta priča i oni ljudi koji gledaju Dlan, recimo, ili oni koji gledaju Šolju, neka priča. Jednostavno, ljudi uđu u drugog i ovaj njemu sve priča. I on samo ponavlja. I on ti ponavlja ono što sam znaš i bacati ono što želi. Ima naravno šarlatana, ali ima ovi ozbiljni ljudi koji jednostavno, ajde tako kažem, uđu u auru čoveka. I jednostavno taj čovjek priča njemu, iako ćuti, on njemu sve govori o sebi. I to je ta igra. Kada ti uđeš u to i shvatiš da to možeš da radiš, shvatiš da možeš da budeš manipulator, on kaže, čekaj, pa šta će to meni u životu? Op, izvini, molim te, vraćam se tamo gde treba. Idem i istražujem kuda ide ovaj svet. I naravno, to mogu da prenesem nekim ljudima koje je potrebno. Zašto? Zato što treba da znamo šta treba da stvorimo. I zato se vraćam na sve ono osnovno. Osnovna je molitva, osnovna je ono što unesemo u sebe, a zaboravili smo da osim tečnosti, hrane i vazduha koju unosimo u sebe, unosimo i misli drugih ljudi. Ne dozvolite da vam misli drugih ljudi zavladaju vašim telom i duhom. Jer onda, to je crna magija. A kada vi jednostavno dopustite da sami u sebi spoznate, vi ćete dobiti sve moguće informacije. Ja znam veliki broj ljudi, kaže, Milane, pa ti vidiš kako ja da vidim. Pa ne znam. Ili kako ja vidim simbole i brojeve i boje i kako se to meni otvara. Pa otvor, ne znam. Jednostavno vidim. A zašto? Zašto mi je dato? Ne znam. Ali vidim. I vidim kuda ide ovaj svet. I kuda ide naše društvo. I zato kažem, poradujem se uništenju ovakvog nešto, pa nek rastrgne sa svih strana, ostaće ono što treba da ostane, pa ćemo spojiti i napraviti ono što treba. Napravit ćemo novu osnovu društva, stavit ćemo nove temelje, stavit ćemo nove stubove, podići ćemo zidove, stavit ćemo krop, a to ima da traje kao, barem nek traje kao egipatske piramide. Neko kaže 4000 godina, neko kaže i 12 i više hiljada godina. Pa hajde da pravimo takvo društvo sa takvim temeljom, naše srpsko društvo. Milane, recite nam za kraj, pošto proučavate ta slova i te simbole, iza vas je jedan prelep tepih, jel možete nešto da nam odgonetnete šta to znači i da li ima ovako, neko značenje? Da, u svojim knjigama, posebno u Lancu ljubavi, imam te slike i prva slika je u stvari slika pirotskog ćilima. I on u stvari predstavlja te fraktale i to ponavljanje
nečega i kaže fraktali, tako i Bog pravio zemlju po fraktalima, po nekim brojevima pi, fi i ostalo. I jednostavno, čilim pilotski, u stvari je simbol za ljubav. To su stari simboli za ljubav. Evo ja sam se smeo jednoj moje prijateljici i kaže, idem i crtam fraktale i kao to je neka terapija kod life coacha. Kažem, ženo Božje, uzmi da heklaš, da pleteš, da vezeš i to su fraktali koji ćeš praviti i tako se žena smiruje. To su naše stare babe znale. Znači, čim uzme da plete, da hekla, da veze, ostalo, ona pravi te fraktale, pravi te igre i to je u stvari taj stvaranje božanskog sveta. Kako stvara Bog svet, tako čovjek stvara svet za sebe. I fraktalima, tom igrom, to nije ništa drugo nego ljubav. I čilim, staro to, znači sve ona pletiva, sva ona veziva, sve ono što su naše žene stvarale, one su odmarale od toga. Danas uče i da crtaju i kaže to će da te opusti dušu. Pa idi žano, isheklaj nešto, ispleti nešto, pa ćeš da usrećiš svoje dete i svog muža, a i opustit ćeš se uz to, jer ćeš stvoriti ljubav. Čili je ljubav. Poštovani gledalci, evo nas na kraju emisije. Gospodinu Milanu se zahvaljujemo što je bio gost u našoj emisiji. Hvala i vama na pozivu. Pozdravljam sve čitaoce, svoje prijatelje i sve one vaše gledalci. Hvala. Poštovani gledalci, ostanite uz naš kanal i pratite naš kanal. Hvala i doviđenja.